I veliki pozdrav Dmitra Porošivka. Ako se svi klika pesmu. I veliki pozdrav mojim Uroša Porošivka. I veliki pozdrav Dmitra Porošivka. Ako se svi klika pesmu, така лайкайте клип, преплати се мой канал. Idemo, lajkujte klip. Sa 1, 2, 3. Preplati se sam na moj kanal. Sa 1. Opalite taj subscribe. Sa 1, 2, 3. Opalite to crveno dugme u deskripciji. Ajde da pokušamo kod 2000. Ajde da željamo i da dostignemo oko 2800 lajkova, snimat ćemo još klipova. Vi se sad prebacimo klipova, pa jasno mi pišete s komentarima, lajkujte klip, preplatite se moj kanal, zato što vas u tašnjem klipu ćemo vidjeti da pričamo smeški jutimi. Ostanite u nas klipu. Kao što sam rekao mi, ako vi klip skupirano, želja mi da to stignemo oko 2800 lajkova, snimat ćemo još klipova. Vi se obavezno preplatite se moj kanal i lajkujte klip. Sa 1, 2, 3. Obavezno subscribe se moj kanal. Sa 1, 2, 3. Malo će da bude zanimljiv, ali potrudit ću se da je mnogo bude zanimljiv. Počinjemo. I kao što sam rekao, u ovom klipu ćemo da radimo, da pričamo viceve najsmešnije na ovom kanalu. Bio jedan čika Perica i on kaže, pa, te su mi opuće, pa pogledaj u vrata, Urman, i kad se okrene, njeka, vrat udariš Urman. Kaže, jebem ti u pičku materinu, pa što mi ne kažeš ranije, posle sačuvi. On će mu kaže, pa, ne pojma jepika. I on će mu kaže, pa popi vodu. I te će kao tako isprskao s vodom. Njeko okej, kaže, pa što mi isprskaš sa vodom? Što si ti mene upio s ormanom? Kaže, pa kako je to veze? Ima. I on će mu kaže, i on uzima ranac i trasra njeka ranac. Kaže, jebem ti u pičku materinu. Kaže, pa što psuješ? Kaže, pa što si ti mene pokodio Pericu u glavu? Kaže, pa nisam ti ja tebe pokodio, ti si sam sebe pokodio u glavu. I onda tu došao Perica i svinio se i kaže, više nikad neću da te pokodim u glavu. I posle zakačketam kao tari po tupetu. I onda mu kaže, pa što je Perica udaraš po tupetu, kaže Perica. I onda mu kaže, pa... I onda je usao tenetsku loptu, s tenetskom lopticom u glavu udari. Kaže, pa što mi udariš u glavu? I onda mu kaže, pa nisam te vitala. Kaže, nemojte malo loše što me nisi vitala, neko si tela ti mene da nadoknati što sam ja tebe udario. Kaže, pa jeste tačno. Kaže, pa šta to radiš? Kaže Perica, pa nestam. Što? I on će da kaže, otvorio fioku. I čim je se otvorio, prsaka je prste pod prtilca. I kaže, pa što ste mi prste prtilcu? I onda će mu Perica kaže, pa nemam pojma. Šta? I onda je sela na stolicu, a stolica se pomera i pao na tupe. Dole. I onda će mu Perica kaže, pa što se stolica pomerila? I onda se pomerila stolica, pa ne znam ni ja.
Ni se vidi inte på mig. Kanske nyssa. Kanske äiti tävitä myön itse. I to bi bilo sve što je čao klipa. Nadam se da se to klika bez toga. Lajkujte klip, pretplatite se moj kanal zato što u ovom današnjem klipu ćemo imati mi želim da dostignemo oko 2810 samo trenutak. Želja mi da dostignemo oko 2800 lajkova, snimat ćemo još klipova, mi se vidimo nekom do sljedećeg klipa. Ja se izvijavam ako neću moći da večeras ispacim na YouTube-u, ali to nije da mene idete kliknete u neki moj do sljedećeg klipa. Što se koši sa kraj.